Ajmo zajedno, odoše 9 pobjeda. Ajmo zajedno, Jok, ruže, zajedno, nećemo ekipu. skinemo pobedu, još ovu Ma igru idemo jok, nećemo po taman poslama, jok, nećemo uopšte. Ajmo, ruže, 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 svi. Ajmo, odoše 9 pobjeda, Majo, pozdrav. Jesi siguran? Pa pozdravi ih, Majo, reci odmah čao. Ljudi, nemojte da mi skine Čao, ovo. 9 pobjeda, čao, Iris, čao, Iris, čao, ekipo. Reci Majo, čao, Jel da 9 pobjeda. najmo, ali će da nas zakucaju na kraju. Ajmo sad jako, ljudi. Ma reci Majo, devet Neću da pobjeda, kažem čao. čao. Ljudi, ajmo sada jako puta Hoćeš da tri. kažeš čao ili Neću nećeš, da kažem Majo? čao, ne. Reci Vidi, čao, Majo. premaju da nas zakucaju za kraj. Idemo sada jako. Majo, reci Neću da dajem čao. pobjede. Ajde, molim vas, nemojte da spavam zabrinjavajući. Majo, reci čao. Neću, nemojte. Ljudi sa rukavicom. Nemojte, ljudi. Ajmo, ljudi, Majo, sada, sada, puta tri, reci sada, čao. sada, sada. Reci Neću čao pobjedama, da Majo. Mamba, ajde, mamba. A Ajmo, mamba. pozdravi mambu mnogo i neka odmori, ali odoše 10 pobjeda, Majo. Majo, 10 pobjeda, reci čao, Majo. Ajmo, ljudi, jo. Eka, brate, ekipo moja, bravo, ljubi vas, brate. Da može neko da reši ovo? Može. Jel može neko da reši? Reši, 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 reši. Može neko da reši ovo, jevoć. Ekice, bebice. Ljudi, Mensure, ali tebi danas to rođendan? Jeste što? Jeste! Otkud znaš? Pa srećan ti rođendan! To Hvala, nisi rekao, pišu mi u komentarima, ja sam pročitala, brate. Srećan ti Nema rođendan, sve veze, najlepše ti želim. hvala, hvala puno. Što ne kažeš da čestitam, nisam znala. Pa glupo mi da, šta da ti pričam, ono rođendan mi je. Ljudi, jel vam nije žao da mi skine ove pobjede? Pa nije nam žao, maki da ti skinemo pobjede. I Eki je rođendan isto, kaže Eka, evo. Znači ti se sprdaš, je ti rođendan, ti nije rođendan. Ko se sprda, maki? Ljudi, pa izgubit ću Majo, pobjede. poklon! Kako? Hoću poklon za rođendan. Da ti dam poklon za rođendan, naravno. Može. Ljudi, je moguće da ću da izgubim ovu, samo mi to recite, jel imamo nekog? Šta ćeš da mi kupiš, Majo? Ajde rukavicu, šta hoćeš, šta ti se sviđa? Rolexa. Nisam ja baka prase, jebote, da imam dok... Ajmo, ljudi, imamo rukavicu, daj da rešimo Ovo je ovo. mnogo jak. Prosto. Ljudi, meni je rođendan, nema veze što se Maja nije četila, nema veze što je zaboravila, nije bitno. Tako je učestitala sa meni, pa... Tam. Nije rođendan, me sprda. Ljudi, je moguće da ćemo da izgubimo sad ovo. Ma naravno, maki da je moguće, maki, šta očekuješ? Ovo je sramota. Eka isto slavi rođendan, kaže. 1800 ljudi, ljudi. 1800 ljudi, ljudi. I 800 botova. Šalim se, nisu. Nema šanse, breba. Ne možeš da nas dobiješ. Evo, odoše 9 pobjede. Ti rekao reci čao. Dobro, Mensi. Šta sam ti rekao? Jesam ti rekao reci čao 10 pobjeda. E ti otišao taj čovek da odigramo još jednu. Joj, gledaj ga, maglu dobio je. Jel otišao? Sam mi reci, jel otišao, molim te, jel otišao? Jel otišao? Ajmo ljudi, ajmo ekipu. Ovo je poslednje, ajde ljudi, daj da vratimo pobjede. Ovo nije čovjek, Majo, ovo je, ne ljudina, ovo je gigant. Nema veze, ajde. Svaka čast svakome, naravno. Ti Ajmo znaš. ljudi, tapkamo, šerujemo, ma znam, tapkamo, šerujemo i dijelimo, bravo. Ajmo, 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 lagano. 1800 ljudi spavate, jel ovo sam otim? Pa zovi ljude, tako je, reci, ajmo da ga dobijemo, idemo ekipu svi da ga dobijemo i toliko. Ništa meni bez Vuka i Sulejmana, večera su mi stvarno ljudi, znači svaka Ali malo je, uprije malo, stisni malo, slobodno izaći ti, majkem. Legende, stvarno mi svaka čast. Ajmo ljudi, tapkamo, šerujemo i dijelimo, svi zajedno ljudi. Ljudi, delimo.